Svaka škola na teritoriji opštine Stara Pazova dobila je policijskog službenika koji će brinuti o bezbednosti učenika i zaposlenih za vreme održavanja nastave. Prisustvo policajaca treba da doprinese većoj sigurnosti svih, ali to je samo jedan od koraka ka prevazilaženju mnogobrojnih problema u školstvu. Prisustvo policije nama jako puno znači, mi smo nebrojano puta pričali o tome i ne samo o tome, nego i o drugoj stvari, a to je da nam psiholozi i pedagozi budu u punoj normi ovde prisutni kod nas, da nemamo 24 odeljenja i više da bismo morali imati primljenog psihologa na puno radno vreme, to nama zaista otežava rad. Jer puno je dece sa određenim rizicima i treba sa svakim od njih porazgovarati ne jednom nego više puta. Nama je potrebnija saradnja, veća saradnja sa roditeljima i veća odgovornost roditelja. Što se tiče policije, tu oni koliko svojim prisustvom mogu doprineti tom boljem odnosu i sigurnosti dece, to ne znam, nismo još razgovarali sa decom, to ćemo videti u narednom periodu, ali mislimo da to generalno nije neko trajno rešenje. U svim školama u Staropazovačkoj opštini redovna je situacija nakon petka kada nije ni jedna radila, jer situacija je pogodila svakog, naglasila je Slavica Stošić, direktorka osnovne škole Milan Hadžić u Vojki i predsednica aktiva direktora. Mi imamo i danas neke učenike koji nisu došli u školu iz straha. To će se odražavati u narednom periodu, treba to sve prevazići. Svi smo mi ljudska bića i normalno je da svi saosećamo sa celom ovom tragedijom koja nas je zadesila i da treba da pomognemo i sebi i našoj deci. Bitno je da roditelji shvate da smo mi podrška i da smo zajedno u vaspitanju i obrazovanju naše dece. Preventivne mere su od velikog značaja. Prvenstveno treba raditi na prevenciji zavisnosti od interneta i na emocionalnoj pismenosti, u vezi koje su organizovane obuke za psihologe i pedagoge. Pre svega, da se imenuju osjećanja, da se povežu sa uzrocima i na taj način da se osjećanja kontrolišu. Mi upravo ovde u tehničkoj školi radimo na tome, čitav april, mesec i maj smo posvetili tim aktivnostima, tako da će učenici odeljenja prvih razreda proći kroz emocionalnu pismenost onoliko koliki su naši kapaciteti. Zorica Kešer je direktorka tehničke škole i sociolog, smatra da bi radionice takve vrste trebalo da se uvedu u redovnu nastavu kako bi se sa učenicima radilo u kontinuitetu. Deca su osetljiva grupa i sa njima treba razgovarati kako kod kuće, tako i u školi.